posle 10,5 godina, koliko se po vašem mišljenju podigao stepen bezbednosti i zdravlja na radu? Kada ste počeli da radite, pretpostavljam da je bilo drugačije nego što je to slučaj sad. Naravno, dosta ima uspeha od početka do sada. Šta vi od zaštitne opreme morate da imate kod sebe? Ja moram da imam zaštitne rukavice, zaštitne cipele. Dobro. Radite ovde na, kako se to zove, krug? Da, radim na krug. Koje je vaše radno mesto konkretno? A, moje radno mesto, pa nema pravila. Sve zavisi koji artikal ide. U principu, unutrašnje delove česi. Da. Šta koristite, recimo, od tih, da kažemo, opasnih substanci, kako ste pomenuli? Benzin i lepilo. Benzin i lepilo. Jeste ponekad obavezni da nosite masku? Ne. Ne? Ne. Dobro. Znači, tu su zaštitne rukavice, zaštitne cipele. Da li je ponekad teško da uvek to imate kod sebe? Je li nekad možda lakše obaviti posao bez toga? Nije. Nije, navik. Jer se sve kolege pridržavaju svih tih... Naravno, naravno. Imate nadzore redovne? Imamo. I u slučaju da dođe do povrede, da li znate kako da postupate? Kome treba da se obratite? Pa prvenstveno obaveštavamo šefa, mada smo svi tu aktivni što se tiče toga. Imamo kolege koje su obučeni što se toga tiče, prve pomoći. Mada, ne dešavaju se kod nas takve stvari. Bar do sada. To je važno da kažete. Nije ih bilo tako. Nije ih bilo. Možda neke sitnije, ali nije strašno.